No te pongo bien, son sujeto. Djeco, šta ovo bi? Evo tak, mi idemo malo prebrzo, znaš, mogu nas teko palti. Ne idemo ništa prebrzo, pa ne idemo u svadbenoj koloni, bogati, jurimo kriminalce. Gdje ćeš, Dorani? A, na ovoga što me opali sliža dok sam ti oče spašavao, samo da ga pitam za pristojno rastojanje. Kandre, riva, riva! Ajde, daj gas, daj gas, ajde, gas, koga ti skreću? Ajde, stranice, če nadoj, stranice, če! Ne, jedno pitanje samo, Dorani. Kako da te mučim i čim da te mariš? Primi, Dora! Primi ga, primi ga! Ja tebe znam odnekud. Kako ti mene znaš? Čuš da te pitan za košicu? Ti si mi prodao volte jutros. Ti si mene... O, ljubo. Ti si, daj. Za kako ste se vi nesposobnjakovići udale? Nisu u stanju da razriješe jednu najobičniju situaciju oko sudara automobila, kako bi razriješili neku ozbiljniju situaciju. Rukovic! Idi vano, vano, odma! Tu da ste stali, dobit ću vas vi. Efendi, ja druga ruki, paša mi pobegnije i ja... Neki paša, diži ruke, paša! Dobro, nema, vraću ti pare. Mi smo poštena firma, vraću ti pare. Odlika te pošteni, normalno. Pa vraću ti pare. Svaka čast, aferim ja to. Evo te vidi, pa ima jedan mali problem. Kakav problem? Pa mali problem, ti, pa ti para više nema. Pa gdje su pare? Ja sam te pare potrošio. 2,5 hiljade eura ti potrošio za dan. Pa za dan, za dan. Lažiš? Ma ne lažem, da Bog da mi tata Žarko. Bađo, laže li? Laže, Boga mi. Ne igraj se glavom, ubiću te. Ama, šta ti, otkud Bađo zna, nije Bađo sa mnom, bila pa žena sa mnom, pa cijeli žena? Dan. Cijeli dan, ma mi potiču. Zovi ženu. Evo, sad ću, Klaro. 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 Sad ćemo, evo, samo da je kucnem, ja mogu da kucnem. Klaro, kucni, kucni. Klaro. Klarice. Klarice, hajmo. Suncoče, tu odi hitno, samo objasni gospodinu nešto. Klaro. 2,5 hiljade eura, on potrošio zada, šta si radio, čoveč? Ja to potrošim za po dan. Za po dan? Za po dan. Pa ko te hrani, jes vam teško s njim. Ko radi za njim? Primi za mom. Evo ga, pa imamo problem s komunikacijom. Sa ženom. Ajde, Klaro, evo se. Evo je, stigla, evo je. Ova, ova, evo je. Skapo. Ne, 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 ma nije ova skapo. Ti je skapo, da nije, ma kako? Ova u sredini? Ne, ne, ne. Halo, Maksim. Evo, evo, ova, ova, evo. Ova najljepša, ova, vidiš, to mi je. Znam ti ja ženu od nekud. Koliko ti znaš moju ženu?
Negdje sam je vidio, znam je. Nebitno je to sad, kako je nebitno. Negdje ne znam, nek sve izađu napolje, napolje, napolje! To je vas, gospodin, napolje, napolje, kaj moraš... Napolje! Ma što se dereš ti? Zato što me ne čuješ, što se tako napolje! Napolje! Što se dere, molim! Ajde, da mora i ja! A jel vam to hladno? A je malo! E, onda ne morate, vratite se nazad. Hvala vam, hvala. Nema na čemu. Ovo ti žena. Jeste, on je... Suncokret, predstavi se, gospodin. Predstavila mi se danas već. Kao glumica iz Zagreba. Nisam tebi, nego njemu. Stvarno mi ništa nije jasno. Pored ovakvog auta, oni ukrali ono moju šklopociju. Tu nešto smrdi. Šta bila, gdje smrdi, jel to rekao? Ma ne, pala ne smrdi, u auto smrdi, ta krađa auto. Ma šta smrdi, krađa, ko krađa? Ma, ne bi ja baš rekao. Pa Boga mi da ti kažem, ja ortak, imen tu nešto smrdi. To mora biti ili je neka poruka, ili je osveta, ili nekakva uzurma. Da je, da je. Ja ću te lopove naći, ja vam kažem, i to vrlo brzo. Naš kaši, naš kaši, prana. Nikad hranj, nikad. Hoće se kladiti? Kladimo se, nikad ni nać neće. Ma u ostalom šta je briga i ne trebam ih naći, šta će, šta koji šiš. Naplaćat će se one majstorima za popravak onog auta. Znate šta na njemu sve treba izmijeniti? Ja. Od igle do lokomotive. Malo stiko, sad vadiš kralj. Ne vadim se, to su činjenice, ja vam kažem. Ma vadiš se, vadiš se. Ma nikad i neš pronać arane, jer znaš da je 10 puta organizovaniji od vas, policije. Slušaj mi sad, slušaj me dobro, evo, pred svjedokom. Ja. Viš ovaj grad? Ja. Viš koliki je? Vidim. Kunem ti se, pretrešću ga. Uzduži poprijeko i naći te lopu, ja ti kažem. Vidiš, Cicko, ako vam to u stranju radi, samo zbog ovog, tog, ne znam kako bi objasnio, Harabatije, možeš misliti da bi bio u stranju radi za ovo, za ovako moj auto. Ma nije stvar auto, stvar je principa, stvar je ponosa. Jes. E ono, jes, nije Boga mi šala, onaj, jednom inspektoru ukast auto. Nisi meni nego njemu. Pa meni ja. Sve ste vi to skontali zajedno da meni uzmete 2,500 eura za ovu kantu, odrobijat ću vas sve na put. Kako misliš za kantu, nemoj to? Evo za ovu, kako ne vidim. Alo! Ovo se raspada, vidim. Šta će raspada, pa to je automatika, pa pogledaj sam se digu. Kako automatika, sve automatika. Pa ajde udari ovaj, pa da se otvori gepik, pa nemoj tako, kako sve... Tako... E, sad ćeš vidit da mogu. Ajde, eto, da vidim, ajde. Ajde. Vidi. Eto, ništa. Vidi. Ma ništa, ko mrtav, ko... Će se raspast, sigurno ti kažem. Sigurno da će se raspast. Ma ništa. Vidit ćeš da se ovaj neće raspast. Kokoš se moj raspast. Alo, Omanim. To je moj auto. Pa šta? A ja sam to auto platio. Pa platio sam i ja svoje. A vidi šta mi je ovaj ovdje uvalio. Šta sam ti uvalio? Automatika sama. Automatika? Ajde, vidi čovječe, što se... Nemoj to da radi. Zašto? Dođi da ti kažem. Zašto da dolazim? Pa dođi da ti nešto kažem. Ma što? Dođi da ti kažem kako možeš da vratiš svoje pare. Dođi, ovi 2,500 eura. Pa neću da ti govorim pred njima, vidiš. A mogu da im vratim? A už da se opkladimo ja i ti, da li te, da ću ja sutra ili čim prije imati sve informacije preko svojih ljudi, gdje ti, kad ti, ko mazu auto. Eto. Ne možeš ti. To ti si stavljeno, možeš sazvat, okay. Šta? Još mi konja za trku imamo. Ma da još ti težak frer. Jesi težak frer, vam što komplikuje stvar. Šta komplikuje? Komplikuje stvar, umjesto da se dogovorimo tante za tante, ti komplikuje stvar. A eto, opet te pitan, jesto ti u stanju sad za komu je ukrao? 100%. Ti, ja. A za uzbora tražiš da ti vratim vozač? Di, naravno. Evo ovako, ćemo ti meni sutra do podne u radnju ostavi vozač, koja ja tebi informaciju, ko, kad, gdje ti je mazno auto i gdje ti je tada auto, tačno. I ključevi smo ne dobiti. Pristaješ? Da se već pristaje, čuj. Ajde, pa neka te, šefik, neka te malo. Vidam čovjeka, ha, pristaješ. Ako Marta kaže da pristajem, onda pristajem. Eto. A dobro, onda, eto, jesmo dogovorili, ha? Dogovorili smo se. Ajde, sve ima jedan mali problem. Šta je sad? Hoću da pogodim koji je. Ajde. To je već otišlo kod sudije za prekršaj, ili tako? Vidoviti i dauti saradnici. Ja. Čovjek sve zna. Kako zove sudija?
Sad ću mi njega nazvat ovaj za... Za Ortak? Da primimo teren. Ortak, pa ne možeš ga sad u ova doba. Nekate, šefe, dva čovjeka. Zašto ne mogu zvat bogati? Pa kad policija i lopovi mogu raditi u ova doba, može i sudija, on je isto u našem krugu. Znaš broj, koji je, kako se zove sudija? Fikret. Koji je broj? 322. Dva, tri dvojčice, tri trojčice. To je vino. Tebala malo po putu, šta mi, šta će... Šta ti je, kola, pa vidiš. Evo, kod da smo na brodu kralju. Svi u napad! Pa pištolj je bio prazan. On je blefirao. Pa džaba sudario čovjeka. Znaš li gdje je to, znao? Vozi. Bio je sudar štuč. To je odlično. Što se događa? Ma ništa. Ma nije ništa to, zagrijavanje. Tata, čestitam. Na čemu? Na udarcima. Kako se kao šamutio, a? Gospodine tata Žara, vas je trebalo izliti u Mostaru, a ne Bruslija. Što? Pa nisu ni naši udarci bili baš neprecizni. Jesmo ga, vala, izgazili, možemo biti do smrti. Jesmo, vala, naročito ja. Ja. Nisam mu nije ostao dužan, ovo leži sve od mojih udaraca. A što ako ste ubili čovjeka? Ma ja... A možda smo ga stvarno ubili? Eh? Ma jak. A ničim ne mrda. Tata, aj vidi je li mrtav? A što ja? A to vi vidi. Što mi? Čunje, što mi? Pa vi ste ga udarali. Ti si ga prvi je tata udario, ali tako? Jeste, jeste, tata. Jeste, gospodine Punac, jezi. Jadranka, aj ti provjeri je li mrtav ili živ. Ne dolazi u obzir, ja da je provjeravam. Ajde, svastiko, molim te. A što ga ti ne pregledaš? Pa pregledao bi ga ja, ali se ja bojim mrtvaca. Pribeji mi te, ja. Ajde, ajde, sam pogledaš je li mrtav ili živ. Šta? Hajde meni za ljubav. Hajde meni za ljubav. Hajde. Hajde. Samo vam za ljubav. Yes. Šta? Šta ste? Šta je stala? Ma jel živ ili mrtav? Mrtav ili živ? Pa živ. Živ. Sad ću ja da ga ubijem. Nemoj usko, molim te. Hoću, Bogom mi znaš kako me prepoo. Pusti, brže, molim te da ga ja ubijem. Sad ste se zaledio. Pusti, molim te da ga ja ubijem. Čekaj, čekaj. Daj da ga ja ubijem. Meni se čini, eno policije. Šta ćemo sad? Probajte zašto je super. Paša, paša, paša. Što je ono bilo?
Ju, onak ljud, po cestu leže, garant ima mrtvi, a? Sudar neki, nesuće, pođi tamo. Ja ću bolan tamo, samo još noćas treba da poginuli gledam, pa ne bi oka sklopio. Evo ga, ljudi, progledaj. No, gdje sam ovo? Aj, sam da u raju. Pa ne bi se baš moglo reći za našu državu da je raj, ali tu je negdje preko puta. Ja sam od vas znao da sam na nebu čiv, sam vidio plave anđele. Slušaj ti, gospodine, pod broj 1 nisi na nebu, nego na cesti, a pod broj 2, jer je samo moja pokojna mati smjela reći plave anđele, a da ne dobio pendrek preko lijeđa. A vas molim da pripazite što govorite. Jesi ti normalan? Šta je? Ti prošao, a ne pomogao nastradalima. Ja, ne bi pomogao nastradalima. A bilo vi nastradali, pomogli meni. Bi, ali žutu. Šta ti je, ma kako će ti pomoć kad su već nastradali? Pa dobro, sam reci gdje sam onda ako nisam na nebu. Ajde, gdje si da si živ si, to je najvažnije. Ja. Ola, dobro. Nije mi dobro. Ako me boli, ko da me krno nije. Mi zona zgazlo. Ma kome je danas dobro? A drugo ti ko da je nama bolje. Ajmo da čujem što je bilo ovdje. Ko će da priča? Evo možda ja da kažem. A, nemoj ti da pričaš. Sve ćeš nas zavaliti ko malo prije. Nek moj Jusko priča. Nek tata priča. Što tata je malo prije rekao svoje? Hoćete da im ja ispričam? Nemoj da pričaš jer ja idem odmah kući da pakujem kofer za zatvor. Poliče, Fendi, ja pričala. Neka te, Turak. Bogat, kako ti pričao, Bog zna našto tu izašao. Hoćete li se vi dogovoriti ko će pričati ili da ja određu? Pa mi ćemo odrediti, gospodine. Samo da se dogovorimo. Bez žurbe. Evo nam ostalo. Dobro, sve opustimo. Dobro. Evo. Jarane, šta je stojim amortizerima, Jarane? Pitaj gradsku upravu. Kolega, šta je bilo? Otkud vi, inspektori? Pa, naišao. Šta je bilo? Udes, pa tuča, koji obično. O, koga to moje oči vide? O, pa otkud tebe, Raviola? A to sam ja tebe tila pitat, kolega. Čaruga, ti nisi u banji? Nisam stigao. Makni se. Šta je Zara, frajer te opalio od otraga, ha? Ti to dao te meni, jel? A znaš mene. Pa znaš i ti mene i znaš da ću ti to vratiti. Čiji je ovo pas? Ja mu znam ime oca, a ti mu pogodi mate. To je to vraćanje, jel? Mogu te nešto pitat, da razgovaram s ljudima. Mogu te jedno malo pitanjce, jedno da auto. Dobra, aj pitaj, samo ako ne bude pametno. Izvini, ali ono tvoje auto ovdje. Koje? Eno ga ovaj sa žutim gadim čarapicama. I ovo to, aj, jedno. Ej, stani, čekaj, ej! Kretan, što mi nisi rekao da to? To moje auto, ajmo. Sad! Tim bio, pola tri. Žara, hoćemo mi više poći doma ili nećemo? Hoćemo, maco, jako ćemo. Ajmo! Nećete vi! Čuj, gde ćemo, da sjednemo, tata! Valjda ćeš nas odvest kući, taj! Ja, neću, boga mi. Nego? Auto iz Zoranove firme, nek vas on odbaci. Zoranom harabacijom, tata, da nas volim! Ima taj taksi! Udalj se! Čoj Bože, svašta!
Ma jeboti sliku svoju! Ba, ne psuj! Ovo je za sve krivana čaplja s njim. A ne, ne nije. Hajvan nikad ni kriv. Samo im sad, kriv. Majke, jesi, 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 akademik, majke, nemoj, nemoj. Čaku li nikad kraja? Gdje si? Šta ima kod tebe? Halo? Si nešto pitao? Jesam. Šta? A pitala sam te što mučiš. Ja prosto nešto sam si bio zamislio. A o čemu si razmišljao? Ili bolje rečeno, o kome si razmišljao? Ako nije tajna. Nije tajna, što bi bila tajna. A šta znam, možda mi nećeš reći. Zašto? Između tebe i mene više nema tajni. I bar ne bi trebalo da bude. Je li tako? To se bar podrazumijeva ako smo zajedno. Kužiš? Ili ti možda misliš drugačije? Ma ne mislim. Meni se možeš povjeriti. Ja sam ti velika dama što se toga tiče. Pa prema tome? Pa prema tome odgovori mi na pitanje o kome si mislio. Pogodi. E, sada još da pogađam. To bar nije teško. Što? Pogoditi na koga sam mislio. Možda si mislio o tome kako si nikome spasio život ili kako si nikome pomogao. I ono što se reče sada kad te sačuvala. Što nisam pogodila. Nisi. A mislio si o nama? Ne. Mislio sam o svojim kćerkama i o njihovim kućnim ljubimcima. Cetovima. Ajme, ne znam. Šta ćemo, narode? Kako ćemo se prebacivati? Što se mene tiče, jer mogu primiti dvoje. Šta ti je suza? Šta vam je? Pa rekao sam dvoje, ne šestoro. Šta vam je? Nisam onda sam. Ne, da ću sa vam. Sa mnom li sam sa mnom? Pa ovdje, pa vrata, mi mi udobelimo ovdje. Svi normalni ljudi. Slaven, pa što radiš napolju? Vidi Jusko. Jusufe, izlazim napolje kad se tako fino guro, sad lijepo izađu, nek Slaven sjedne. Ja Bogu mi neću. Kako misliš neću? Nemoj da ti ja pomažem da izađeš, znaš da može biti bolno za tebe. To ti znaš da meni Slaven nije nikakva familija, što ti ne iziđeš, pa da Roza sjedne, ona ti je sestra. Jes, jes, reci joj Jusko, pa valjda je reda jednom mlađa sestra jednom u životu ustupi mjesto starijoj. Jel' vam majke kosti ovi? Čargaba, kosti ovi sad? E, duga priča, pusti, nemoj me primjet. Ljudi, rekao sam dvoje, ne može šestoro, idemo, hajmo. Jel' što je uprova, odbim plečke. Šta mene briga što je ona starija, molim te, izgledam odoliko. Osim toga, pa sam ja kriva što sam se kasnije rodila, jel' ovako? Nije ni moja žena kriva što je poranila na ovaj svijet. Ko što nije ni Klara, što je došla posle nje, je li tako svastiko? Tako je, Zetre, nisam ja birala ni kada ću se roditi, ni ko će me roditi, ni koga ću zateći na ovom svijetu ko rođenu sestru. E, ako Roza uđe, da vidimo, će baš imat poštovanje prema meni koja je sam mlađa i nježnija od nje. E, tako je, sve tako. Moja žena je prva ušla, ima pravo da pusti ukola koga ona hoće. Bravo, je tako, gospodine Čaruga. Mi je sve jedno, rekao sam dvoje, a ne šestoro. Ja sam seo i baš me briga. Vidi, ja nisam znala da ste ovako jak u prstima, Jusufe. Slušaj, ovo ti je posljednje upozorenje. Znaš kako sam slaba na živcima, nemoj me provocirati. Imam jedan živac i ti mi ideš na njega. Molim vas, ja imam rješenje, Imam rješenje kako da završite taj svoj sukob. Kako? Jednostavno, vi divljaci izađite, a da mi civilizovani sjednemo. Da. Ja i žena, je li tako? Tako je, sunce moje, to je jedino rješenje. Hajde. Hajde, ako to misliš, a Slaven gdje će? Kada ne zna da ga majka zove. A, da se, bojim se da nije neko od nas gleda, pa da se ne javi. Samo malo. Ajde, ma zbog. Kažimo. Slavene, hej, mama je. Ma što se to čuje tamo, a? Ma što te slabo čujem, kako je galama?
gdje si? Nisi mami pošao. Meni je pozlilo Slave. Ja šta ne znam, znaš ti sve dobro i sve si ti skužila. Pa ne znam, ja sam je samo malo onako promatrala, ništa značajno. Pa znam ja da su oni beznačajni, a nisam te to pitao. Pa ja ti mislim da su oni više na onako. Kako? A na svoju ruku. A? Ne, ajde, šta je, kaži otvoreno. Pokvaren. E? Oni su ti malo više fiju probuhali. Hm? Ali šta da je... Je, meni se čini da me oni baš puno ne vole. A malo čak mrze. Maka, ne mrzam tebe. Nemaju oni snage za to. Ne. Oni se prosto plaše da ne izgube ono što misle da već imaju. Tu misliš na svoje čeri. Ma ne, kako? One su ti u njihovom vlasništvu, jedan kroz jedan. Pored živog hadžije, htjeli bi da hadžijaju... Gdje bi moj metak, time su njihove glave za luđe. Ja ti to ne razumijem. Za sve zlo na svitu, kriva je želja za imanjem i za soldima. Kada se zdravlje i sreća mogu kupiti. Ne, nije tako loše biti bogat. A ni posjedovanje mi se ne gadi. Šta ćeš, ljudsko sam biće sa nešto malo slabosti. Ali šta sam ja, Bogu, zgriješio... Da mi te zvijeri dišu za vrat, da jedva čekaju kad ću otputovati u vječna lovišta, da zaigraju svoj ratni ples. Ne sumnjam da bih to veselio, a sigurno bi zaplesao. Pozlilo ti. Izdrži, mama, izdrži, evo razmisli, pa ćeš vidjeti da možeš da izdržiš. Evo, ja dolazim za desetak minuta. Sine, nije mi dobro. Mogu ti uvrijeti dok ti dođeš, duša moja, uguših se ja, uguših. Kad ti dođeš, ja možda više neću biti. Hajde, molim te što prije, hajde. Evo, ajde, mama, bok, mama, pusa, ajde. Ajde, ne mogu više da govorim, sva se gubim. Ajde, zdravo. Jusko, izlazi. Je li to mama? Jeste. Indira, ja moramo mamu obići. Ajde, izlazi. To koga vi morate obilaziti, to mene nije briga. Nije ga briga. Svati čovječe da moram da ide, mami mi je pozlila, razbolila se. Opet je razbolila. Malo pa se razboli, njoj to ko kaf popit. Pa i mi drugi imamo mater, pa to ne koristimo, a nama je uvijek Gavrilo na samrć. Sam bar povezao Jadranku i onog njenog Turčina. E bar njega. Pa zašto samo Turčina? A ti ću ga. Ugaće ako treba, sakri ga, bo sad ti je. Ano, gdje možeš tamo? Sve puno. Puštaj me napad. Ovako, razdali, brat. Ako je tako, ako mama umire, da mi onda ne žurimo, nemoš ti od sudbine pobići. Hajde, možda ima. Stani, stani. Pa dobro, jesi ti normalan čovjek? Šta radi? Stani. Da razbijem glavu, šta hoćeš? Izvinite, nije bilo namjerno. Pa kako ćeš voziti auto ovaj udaren? Udareno on, udareno auto, našli se bogati. Znaš kada će mi bi bolje? Kad mene moj sin bude obilazio, pito za mene, za moje zdravlje, brinuo se o mene. Hoću. Da će mi bit bolje. Klaro mi! Ajde, Zoka, povezi. Pa nema govora, nema govora. Sunce, mi smo humanisti. Upadajte u kola, ne izigravajte mi majmune u gaćama, da vam ne bi na nos skočilo. E, jel de bogoti da ovako os nije mogla biti ono lišnurin? Pa nije jeo plavo kitano s kobalja, brate. A, pogledaj. Dragi, čekaj. Ujebote.